Najveća balkanska muzička zvezda Ceca Ražnatović poslednjeg je dana u julu mesecu nastupila pred očekivano krcatim stadionom u Vrnjačkoj Banji. Malo kiše na početku uopšte nije smetalo ni publici, a ni divi. Ali ne može nam ništa. Ništa. Ona je za ovaj nastup odabrala upečatljivu crvenu toaletu. Svaka pa i minimalna promena ne može da promakne Cecinim obožavaocima, a talasaste lokne su po mišljenju mnogih bile pravo osveženje u njenom vizuelnom identitetu. Našoj Jeleni Đoković, folk diva otkrila je šta joj najviše prija nakon nastupa. Ja sam u bademantilu, izvinjavam se, ali ja sam potpuno mokra posle koncerta i samo mi je bademantil prijao, ja se vam izvinjavam, ali belo lepo. Ceca i prema informacijama inostranih agencija vlasnica nekoliko rekorda po broju publike na koncertima. Evo šta ona misli, u čemu leži tajna uspeha. Pa dobre pesme. Ne postoji nikakva ni čarolija, ni tajna, ni prosto ne postoji ni recept. Prosto, opet da kažem prosto, samo dobre pesme mogu da izgrade karijeru koja je stabilna, koja je čvrsta i koja dovodi narod na koncert. Ništa drugo, verujte mi. Sve ostalo je apsolutno nebitno ako nemate kvalitetne pesme. Mnogo hitova i stare pesme koje pevate non stop, jel su vam nekad dosadile, jel vam dosadne nekada pa vam se ne peva? Jesu, pa jeste, istina je. Jeste, imam ja svoje favorite iz repertoara, da se ne lažemo. Imam neke pesme koje apsolutno publika voli i ja stvarno svaku pevam na isti način, s puno emocija, energije i svega, ali ima neke koje više volim da pevam i postoje neke koje manje volim da pevam, ali ih sve pevam. Iako su njeni naslednici Veljko i Anastasija odrasli i zreli ljudi te formirane ličnosti, Ceca ne krije da nikada neće prestati da strepi za njih kao kada su bili deca. Oni su moja deca doživotno. Da li im to prija ili ne, ali ne, već su navikli, tako da više se ne bune. To su više kao tinejdžeri se bunili. Sada znaju, mama zove, bolje se javiš nego da zove uporno. Naša Jelena Đoković sa Cecom je porazgovarala i o stvarima koje muče prosečnu srpsku domaćicu, nabavci i spremanju hrane. Niti mi se pegla, niti mi se kuva, niti mi se ide na pijacu, iskreno da vam kažem. Ja mislim da dovoljno doprinosim porodici, da ne moram da idem ni na pijacu, niti da peglam, niti da kuvam. Znam da kuvam, ja sam sa juga. To je jednostavno ono elementarno znanje da moraš da naučiš kao žensko da, da opstaneš. Moraš da znaš sve. Sve kućne poslove, uopšte da prosto se formiraš u osobu koja mora da zna sve. Takva mi je mama bila, da smo i sestre i ja izedukovane na vreme što se toga tiče, ali ja bih sada lagala kada bih vam rekla da ja kuvam. Ja ne kuvam, niti uživam u tome, niti mi to apsolutno interesuje da moram. Da sam prinuđena da moram, naravno da bih to radila. Niti mi je to strano, kažem, niti mi je teško, niti bilo šta, prosto ovo su neki moji izbori i mogućnosti da mogu da izaberem. Da, nisam u tim mogućnostima, verovatno sve to što ste mi pitali, ja bih radila. I bila opet verovatno srećna. Gde je porodica velika, tu ljubavi nikome ne fali, što je slučaj i u domu Ražnatovića. Mi smo velika porodica, jako smo vezani i tako i funkcionišemo. Da li je trenutno mama tu ili je tetka koja treba da donese odluku o nečemu, to je apsolutno nebitno. Tako funkcionišu i moja deca, tako funkcionišu i njena deca. Tako da kod nas je to potpuno spontana stvar. Deca imaju dve mame. Da. Za sada u karijeri Ceca je snimila nekoliko dueta, pa krenimo redom. Sa Ljubom Lukićem, Kebom, Mirom Škorić, Majom Marković, Oliverom Andićem, Sašom Matićem i čak dva puta sa Acom Lukasom. Sve su glasnije nagađanja da će vokal ukrstiti sa muzičkom legendom iz Bosne i Hercegovine, Dinom Merlinom. Ceca ekskluzivno odgovara. Ne, nije istina. Nije. Dobro. I hoće li biti nečeg novog, željni smo, jedva čekamo. Verujte mi, ja sam jako željna novih pesama i neke nove energije i neke nove emocije. I bavim se takvim poslom da uvek želim i bolje nešto da otpevam i da emotivno dočaram publici, što je negde i prirodno. Ali zaista sada najiskrenije čekam Marinu da se ono oporavi. Marina je apsolutno najbitnija karika u celom tom mom timskom lancu. Ima par melodija koje su mi se dopale, ali dok to Marina ne odsluša, Marina ne proživi kroz svoju glavu i
da dobije inspiraciju na sve te melodije. Evo ja čekam na stand-by-u sa, meni najbitnije njeno zdravlje, pa ćemo lako stvarati pesme samo da se ona oporavi. Ceci smo na kraju poželeli još uspešnih koncerata. Radomir Kostić, Vrnjačka Banja, sve u 16, Pruga TV.